Ja, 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 ja
Prvo trebalo dođi im kada se sve ne vidi. Ovo je jefta sud. Ja bih u gružu nisam vas početio, ali vi kad smo pričali da smo kući. Gdje je reći? Gdje je reći? Odavno je, nema ni znao. Hvala Bogu. Sad se mora da Našeg gradskog broja. Uvijek se dobro.
Opa, ja no się dalej nawijam. Nie, to ładne są. Zagoni rynku. Evo, sad popunili smo ga. Čekaj, prvi red je popunili. Još dva i to je to. Još dva, još jedan. Evo, ajmo! On mu igra! Bravo! Bravo, Mirko! Ajde, dosta, djeca. Djeca se vidi. Nemoj je dobro, počinje na blomirom, gled bum, pa ne već sjebe. Nemoj ti, ti ne pobiti. Joj, igraj treću. Ivo, man!
Gure, bravo! Pa bilo su. Kako su oni? Još mi za! Ajde!
Ajde.
Jeste, jeste. No, da. No, lepo je. Mare ovde najviše povidjena. Može ovde rešeta neko? Sve to? Mare ovde najviše povidjena. Dobro, važi, aj pričat ćemo. Ovo je kao zašto. Ajde. Ja, znaš, znaš ti ruski? Uj, je bro. Aj, pante. Jeroj, jeroj. Ništa, ajde, ovaj, ajde, čuću se. Strane vodu, jedan mi je. Pa dobro, da me ne znači. Pa dobro, da me ne znači. Pa dobro, da me ne znači. Ako je danas, trajem čisto da se nešto paša ovdje. Da je točno. Stavu ti kartu da se vrati. Ivo, Ivo! Ja bacim ovo.
Ajde, ajde, ajde!
Pa naše ljudi, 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 pa naše ljudi
Kako si mu dete li? Ja kažem, pa kod je da je vratio zube, drugom fali umu.
Ništa, kad šta mi gledam? Ne, to je razlog.